Stvarno, no što kažem na ovo sve? Lo, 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 lo. Ala, zar ovo dete nije veliko da bude u ovome? Čuli ste ih 100 puta, rado se onako služimo tim izrazima, malo nam fali ta terminologija i tako dalje. Čuli ste za izraz ko ona? Ujebe se ko štuka. Znate, kad uđete malo dublje u filozofijsku fazonu, što ko štuka, brate? Što je štuka rečna prvetina, jebote, razumeš? Pa se jebe sa svima štuka, jebote, razumeš? Pa kao, nemoj da mi izigravaš besne gliste. Šta je glista besna, kao? Znači, ima dve prangije koje nekaj te mater večeras, kao? Izlazi glista s dve prangije, kao? Pa imamo fazu, recimo, to ti je završeno da jebe rak raka. Ovo je potekao. Da jebe rak raka. Što da jebe rak raka, prijatelji, brate? Kako to strancu da objasniš kad dođe, kao? Znači, everything is okay, cancer, fuck cancer, no problem, no. Koji džavo je, evo te čovjek. Kao, koji ovaj? To je kurac na biciklu. Što je kurac na biciklu? Dobro, telom jeste kurac na biciklu, ja znam. A što to vezujemo za karakter, to mi nije jasno, jer je. U dupe na vašu. Kako da objasni, brate, u dupe na vašu? Ma idem, bre, u dupe na vašu. U mojoj glavi je to stavim, brate, nakornjak u dupe i ona na vaša, bre. Ne znam kako drugače da objasnim to jedno. Gde si ti jebem li ti kajte? Gde si jebem li ti kajte? Što gajde, brate? Je li bilo neko da uvatio neko na takario gajde, brate, razume? Na takario gajde razlači ono stanje, razumeš i upozvano je. Gde si jebem ti kajte? Ili kao, prebio ga kao ko vola u kupusu, jebe. Jeste vidjeli nekada neko, kao, pobili se mali Branko i, ne znam, Laza ispred zgrade, ovaj ga prebio ko vola u kupusu, jebate. Jeste vidjeli nekad vola ispred zgrade, brate, razumeš? Kako jede kupus i bijeba. Gdje ćeš ti sad, brate? Ideš da kakiš? I bio ovo još jedan specijalan vlog, a? Da? Kažem, sad ću pričam u vlogu da smo bili na stand-upu, Jel da? Da. Sara i ja smo izašli negde malo. Izašli smo u kasinu i tu je nastupao Dešo Bridges, svi ćete vidjeti kako je tamo bilo i tako, gdje smo se mi smijali, bilo nam je lepo, naravno sa dedom, mojim drugarom, bilo nam je top. Pa ćemo jedan deo atmosfere podijeliti sa vama. Ova vožnja nema neku temu, samo pričamo kako nam je bilo, realno mislim da je Sari bilo lepo, ti je bilo lepo? Naravno je bilo lepo. A? Sigurno? To mi je najbitnije da njoj bilo lepo, a bi meni bilo još lepše, realno. To je bilo to moj vlog, vi zapratite šone za motovlog, lajkujte, subscribeujte, shareujte i ostalo. Pa vidimo se, ovo je baš kratak vlog. Još jedan mali dodatak onom vlogu, pošto su mnogi rekli kao nisam snimio motor dovoljno, odnosno nisu vidjeli dovoljno da mogu izgleda motor. Imate slike na Instagramu, ko me prati na Instagramu možete vidjeti to, tako da jebi ga do reviewa, ćete malo da se strpite, ali
do tada imate slike na Instagramu, malo profil fotografije mene i Sare. Ako vam se svide slike, šerujte, subscribeujte, lajkujte i tako dalje. Uskoro giveaway. Šta je potrebno za giveaway? Da stavite u svaku sliku hashtag ShoneSan koja je vezana za motore ili da me tagujete, to ću objaviti, ali hashtag ShoneSan je jedna od ključnih stvari. Peder. Pa stvarno, izumala. Znaš kako se to kaže? LGBT-evac. Wow. A da, to vrato si ti razvalila. Zato to je ovako. Inače da, ovaj kafić kad se otvorio skoro, Sara i ja smo bili tu naravno. Uparte! I duva, Hvala, hvala. Duva je vetar i Sara je otvorila ta vrata i razvalila ih. Odvalila je vrata iz onog, gdje se to kaže štok, nije štok, ne znam, iz okvira ono. Ne, ono se stoji gume. Iz okvira je odvalila vrata i još ono dole što treba zadrži vrata je polomila. Sirovina. To se čuju pločice koje su prizdisaju. Kako? A? To je to. Majke mi, to je to. To ti je ovde. Ovde. Viš, ovih nema više, da znaš. A ove su tipa za još 20 km. A tu se čuje, vidimo što se pozadio. A kad će to da stigne? Pa trebalo je već da stigne. Lo, šta radiš ti? Šta je? Šta puni ovo na 2-2?